Ja nekako sam stekao dojam danas kogod izađe iz reality showa ili je postao voditelj ili je postao muzičar, znaš, Jeste, pa ono, a faktički... zbog toga upravo tamo i ulaze da bi postali to jer su bili niko i ništa. Jer se ne mogu drugačije dignuti, to je, Tako, znaš. tako je, Zanima tako. me koga ne gotiviš sa naše strade. Ko ti ono, kad ti pomenem ovako mrzak, kaže baš mrzak, ono, ne možeš ga smisliti. E Daj sad mi ime i vidiš, prezme, ti... hoćeš prvo koga gotivim pa koga ne Ajde. Gotivim. E sad, I zašto? Ja imam Gotiviš i sasvim, zašto ne ja imam gotiviš? sasvim, ja pevam, ja izvodim drugu vrstu muzike. Dobro. Ali ja inače jako volim bosanske izvođače, za koje neko je možda i zaboravio, ali starije generacije znaju. Ja volim mnogo Asima Bajrića. Čekaj, ali, ne, ali ja volim to ono kako peva. Ja volim Zehru Bajraktarević. Razumeš, sad ne da, znam... Da, znam ko su... I to su te bolne pesme, džigaricu što ti jedu, ali to su te naše... balkanske životne priče, razumeš, pomozi mi Bože, ovaj me prevario, ali to jeste tako. Koga ne volim od pevača, eto, volim, na primjer, još Marinu Visković, volim Cecu, volim Elmus. E, da se tu spoređuju s Cecom? Pa imamo li malo sličnosti? Pa imaš, kad sadiš Sunčane, baš liči, onako, Totalno, znaš, ono ovako? Ili zbog gore, šta? Lila. Taka, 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 taka. taka. Nije, ulaže Cecu toliko uz. Pa to. Ceca je sad. Da. Mislim, ne, ništa protiv Ceca. Stigla je sad nova limited edition Elektra Elite, nema problema. Nova kolekcija. Nova kolekcija. Da čujem dalje, nemoj mi sad tu... Ne, ja sam stvarno super. Ja koga, čiju muziku ne volim da slušam? I ko osobu i muziku od ovih modernih ljudi, izvođača, današnji popularni, pa evo, nemoj ja mi tamo primjer, izvući Vesnu Zmijanac. Ja obožavam Vesnu Zmijanac. Pa znam, nego ti kažem, ovako, nemoj mi sad te ljudi izvlačiti. Daj mi neke koga moderni. Ne volim? Ajde, ajde, čekaj. Severinu ne volim. Zašto? Pa Severina kao heroina koja je uspjela da vrati svoje dijete od države, od takvog Jeste, čovjeka. Ali isto to dijete nije uzeto tek tako. Razumeš, postoje uvek razlozi. A što ti misliš, zbog čega je Severina pa slušaj ovako, uzeto? Za neki razvod uvek je potrebno dvoje. Dobro. Razumeš, to klanje preko deteta, naravno, ja sam protiv toga, kad se neko dvoje, to, ali postoji razlika, znači ni ona nije brala cveće, razumeš, cvećkara, razumeš, pa ona je sve pravilno odradila. Postoji stvari, preposlijem, koje nije dobro odradila, pa zato je susjed ušao to. Šta misliš, na primjer? Pa to, da dete ne ide u školu, kako treba da ide u školu ili tako to, eto. Pitao si me sad za pevačicu, pa sam ti rekla, dobro, sad, dobro. A na njen život me ne interesira. Mariju Šerifović. Što Mariju? Je li pa zbog Eurovizije znam. Sad nije? Nisi to pratila. Nisam, ali jednostavno, ne znam, ne leži mi. Šta ti smeta kod Marije? Pa ne znam, to u buđa, to kako ona priča i tako to. Dobro, razumiješ. Ali Marija je veliki umjetnik. Marija je ekstra umjetnik, ali sad si me pitao ovako. Da, primjer, razumijem. Najveća zvezda sa trenutno, jedna od najvećih zvezda je Prijovićka. Dobro. Primjer. Ali ja nju slušati ovako da, ali kad priča, znači ja gasim u sekundi. Šta se ne sviđa ko Pa prijavić? Ne, to usporeni taj rad. Jel ti opravdano ovaj hype što se tiče Prijovićke i svega ovoga što postiže s arenama i toliko punim kapacitetima? Jel misliš da je ona tu zaslužila i da je tu njoj, znaš, pristaje? Pa znaš kako, to može da se zahvali Ceci. Ceca je napravila pauzu sa izbacivanjem albuma. Ceca da je izbacila album, Prijovićka nikad ne bi postojala. Zašto? Pa zato jer ona kopira Cecu u pesmama, u garderobi, u tom načinu odevanja i tako to. I tu je Ceca, mada one su dobre. I eto, to je jedini kiks, nije kiks, nego Cecino zakašnjenje izbacivanja albuma je napravilo Prijovićki otvoren put. Znači, ne misliš da je Cecino vrijeme prošlo? Da, ne, ono, bre, da... ne, Ceca je ribetina. Pa dobro, nema, Ceca nema, može veze još... njen glasa, njenim izgledom, znaš, može neko top izgledati, a pjeva... Top je, Cecka peva super, Ceca izgleda super, tako da... Znači ti si pak tim Ceca, nisi pa, Jelena ja Karleuša. Pa ja sam pak tim Ceca. Ništa Jelena Karleuša. A Karleušu volim taj samoscenski nastup. A ne gotiviš je Kosovo, jel? Pa sad, ne poznajemo se privatno, ali ne bi volela da se družim sa njom, ne radi me nešto. Ne pašeti A znaš kako, to kada ostvariš se kao čovek, vidiš da ti neki ljudi u životu nisu potrebni, da sve možeš sam. Ja da nju kačim na story ili da je tagujem za neke stvari ili tako, to je meni mnogo, mnogo jadno. Poštujem njen rad, sviđaju mi se više albumi koje je pre izbacivala nego ovo sad što izbaciva, ali dobro, sve to ima Jesi svoje. Ispratila ovu sad dramu što se događa u vezi Eurovizije kod nas?
To je u Srbiji se događa. Teodora ovo je, ali? Da, Teodora i Breskica. I sad se tu upliče i Marija Šerifović, sa ICMC. Ne znam koliko se tu ispratilo uopće. Nisam, to što, a šta Marija Šerifović nisam skupio? Pa ništa, uglavnom je, znaš, kao Breskica imala 45.000 glasova, Teodora imala negdje oko 20 i nešto, znaš, i ono, zbog Sajsi koja je dala nešto nula bodova Breskici, Teodora je pobjedila s onom pjesmom Ramonda. Teodora... Jel misliš, ko bi ti bolje predstavio, pesma, Breskica ili... Breskica, naravno, Breskica bi predstavio 10 puta bolje, ja sam tim Breskvica. Teodora, to je priča ispričana, pošto je pesma pa 75% identična onoj pesmi koja je napravila priču, kako se zvala Džanum, pesma? Džanum. E sad, previše sličnih tonova, previše sličnog glasa, to je za mene samo slaba kopija tog Džanuma, tako da to popiti vodu neće. Mislim. Jedino ako se opet ne naglave na neku tragičnu priču, eto, taj Džanum je postala popularna zbog onoga velikog genocida dece u... kako se zvaše? Ribnikar, jel? Ribnikar jeste u Srbiji kad je bilo. E, zato je to nekako se tu spojilo i to je otišlo onako viralno, baš viralno, da, baš viralno svjetski. A inače kao muzičar i kao izvođač... A eto, bre, su birali radi patrijarhalnosti, kao u fazonu Gnezdo Ozlovo, pa, znaš kao... Ne bi je zbog patrijarhalnosti, ali pesma je lepa i refren kad počne, znači stvarno je udaran jak i ona ima tog etno glasa u sebi, mislim da bi napravila priču. Ali to na kraju nije odi. Da. Kraju... A tek da ne pričamo ja kad bi otišao. Bil se prijavila i možeš se prijaviti. Imaš državljanstvo srpsko. Bože, mogu da se prijavim u Švajcarskoj, mogu u Bosni da se prijavim. Ja sam dobro, u Bosni ne možeš. U Bosni nema. Zašto? Pa nema u nas ništa. Ja kad se prijavim, bit će. Ajde odmah iduće godine da iduće nam vrate. Godine, da, plati ove dugove, čovječe, što LBHT duguje. A ovi duguju zbog toga se ne ide. Pa zato se ne ide, imamo dugova. Znači, mi smo jedina zemlja koja ima dugova toliko prema Euroviziji da ne možemo... Toliko... Ali to je šteta. Tu se priča o parama, a to treba da bude internacionalno muzičko takmičenje, da se ne gleda u parama, ali ajde, sve se vrti kroz pare. A što se ne prijaviš? Dobro je pitanje, što se ne prijaviš za Euroviziju? Pa ja mislim da bi ja u prvom već krugu pobedila. Pa šta si čekala dosad? Pa ne znam, bit će da mi nije moranje. Dobro, to je isto. Znaš, staro nije mi moranje. Ima isto, ali to je dobar život, znaš. One nek se ostvaruju, neka ulažu to malo što su zaradile po tim šatorima što su pevale i to i onda neka napreduju. Želim im stvarno sve najlepše. Ali to je istina, znaš, ono, kad si svjesna da ne moraš neke stvari raditi jer imaš novac, znaš. Tako. A opet, sad mi je palo kroz glavu da te ono kao pitam šta ako izumre, prostitucija ne može izumrijeti, bukvalno jer je najstarija i traja sve ono... može da izumre, ali to ne može, samo da bude više. I stvarno, sve više i više. I šta je interesantno kod mene, kako sam starija, sve više klijenata imam. Jel? Da, i sad ti mlađi više vole da budu sa starijima. To vidim po ljudima ovako stvarno. Ja jesam u top formi za moje godine, ali ozbiljno ti kažem, istina je, znači ta dečurlija od 25 do 30 godina, dobro, to više nije dečurlija, ali vole da budu tako sa... Koliko si najviše para uzela? Milficom ovako. Da. Molim? Koliko si najviše para uzela od prostitucije? U jednom danu? Pa recimo, jedan skuplji auto vrednost. Pa nisam ništa rekla. Kako ti nisam rekla? Što moram. Znači skuplji auto? Skuplji auto. U nas u Bosni je skuplji auto Peugeot, brate. Pa dobro, ajde kad je skuplji auto Peugeot, nek mi to bude, na primjer, loš dan. Dobro. Eto, loš dan Peugeot. A mogla si reći fino, 40k, 50k eura? Više. U jednom danu? Da. Uzeti više od 50k eura u jednom danu od prostu. Da. Ne lažem ti. Ja ne znam šta mi radimo ovdje u ovome studiju, sad stojimo bez blijem. Pa imaš ti ljudi koji stvarno dođu... Jel imaš kula prostitucije u tebi i kakva? Šta? Pa ja sam jedina koja bi trebala da napravim taj workshop sa Elektrom Elite. To bi, kunem ti se da bi to... Ja mislim da bi to pokidalo. Evo sad razmišljam, kunem se. Ja mislim da bi sve ove što su u nas kriju, što se fine ovako onako, ove Instagram modeli, svi bi oni prešli onaj kod tebi i krenuli sa mnom. Puno ljudi piše da li mogu. Puno mi devojaka piše iz regiona, ali ja se ne bavim sa... makro stvarima, ja nisam madam, ja sam znači prostitutka koja radi solo samo za sebe bez šefa. I ne želim da pomažem nekome da se ostvari u toj ulozi i posle nešto da nije zadovoljna pa da posle budem ja kriva. Tako da znači ja sam odmah van te priče. Znači nema od te priče? Nema, da pomažem nekome. Ja pomažem nekim ustanovama napuštene deci. A znači humanitarac, jel? Jesam. To stvarno jesam, ali malo kad to dajem u medije, znači to... pošaljem jednog čoveka da odnese i to je to. Jel, ono, gledaš na to kao, znaš, pomogla sam? Ne, gledam baš iz srca. Jel gledaš na to kao, pomogla sam? Jer toliko para uzmem od prostitucije da bi stvarno bio red? Ili, ono, znaš,
kazni će me Bog u fazonu, no znaš kako nas nema mene ljudi zašto savjest. Da kazni Bog, zato jer to je posao kao svaki posao. Moj posao je kao posao doktora, posao od advokata, svi oni rade. Evo, uzmeš advokata. Dobro. Advokat brani negativnu stranku, na primjer, advokat brani ubicu. Dobro. Razumeš? Deš, ko je onda tu lud? Znači, on sve radi za pare. Da. Je li tako? Znači, razlika ne postoji. Zato ni jedna profesija nije bolja, to jest moja profesija nije bolja od tvoje, ali ni tvoja nije bolja od moje.